Eka, to je deka o kojem priča Srbija i čak iako su takvi naslovi, kako smo čuli, oteo unuku, vi ste zapravo sve ovo radili iz ljubavi. Ovo je gest koji je mnogo izazvao zapravo pozitivnih komentara, mnogo manje onih negativnih, ako ih uopšte ima, jer ste vi ovo radili kako biste svoju unuku odveli iz doma u Hrvatskoj gde je bila smeštena. Kakva je priča? E pa vidite ovako, apsolutno se ne radi o otmici, jer ja, to nije nepoznata osoba, niti ja njoj, niti ona meni, to je član moje porodice. To dete je, sam ja došao i izveo sa sudskim rešenjem iz doma, a prije toga je provela godinu i po dana, što je veoma bitno, u komadu, u domu. Kada je dete izvedeno, jasno da je bila sretna, vesela, da, a moji dolasci koji su bili redoviti godinu i pol dana u dom, su uvijek bili propraćeni njezinim pitanjem, deko, jel sad idemo kući, a kad idemo kući? Pa ja sve kažem, ne mogu sad još zlato, pa imam još neki papir da dobijem, pa pisao sam ovome, pa pisao sam onome i tako. I ja sam dete izveo, znači tada, uz rešenje. Uz koje rešenje? To se sada svi pitaju. Koje je to rešenje na osnovu kojeg ste vi izveli dete? Rešenje o produženim kontaktima, što podrazumeva kontakte van ustanove. Prvi put je ona sa mnom izišla van ustanove u šetnju. Tog 19. juna, tako? Da, tad je prvi put izišla. Sve ostalo je bilo unutar prostorije jedne u domu. Kako u jednom, tako i u drugom. U dva doma je bila, kad je krenula u školu, onda je otišla onaj kao za starije. U oba sam ja dolazio redovno i tako dalje. Znači, vi ste uz to rešenje, odnosno odobrenje doma, izveli unuku u šetnju, je li tako? Evo, tu je rešenje. Ja ništa, evo vidite. Evo, tu je rešenje. Dobro, i onda na osnovu tog rešenja ste vi otišli sa unukom, dobro. Tako je. I mi smo otišli, na osnovu tog rešenja sam nju izveo napolje, otišli smo u McDonald's, to sam je prvo predložio, ona se obradovala. Nakon toga, ja nju pitam, u Osijeku, u centru, na trgu smo mi, auto je u Štrosmajerovoj, Zlato, hoćeš da idemo u igraonicu? Ja ovaj kaže, hoću deko, kako da neću? Ajde, idemo. I na pola trga, deko, samo da te nešto pitam, a jel sad idemo kući? Ja kažem, Zlato, ali ne možemo baš sad, ići ćemo drugi put. Dete, tog momenta je se svet srušio. Onda sam ja shvatio, ona je razumela da je konačno izašla. Da više nema za nju. Konačno je deka došla da je vodi kuću. Ona je izišla fizički iz ustanova. I to je konačno bila sloboda. To je za nju bilo. Tako je ona to dete, ona je sad 8,5 godina. Ona to tako doživljavala. I kada ste vi prelomili? Kada ste rekli učinit ću sve ono za što me ona molila već godinu i po dana? Tako je, šta je bilo? Kad sam joj to rekao, dete se toliko rasplakalo, počela da histeriše. Ja joj kažem, pa Zlato, nemoj sad plakati. Meni glupo, tamo oni na trgu, ljudi misle, Bog zna šta radim sa detetom. Dete vrišti. Teško vam je i emotivno, razumemo, da. Mnogo teško. Ali ste prelomili, doneli ste odluku, opet u najboljem interesu. Da, deko, nemoj me, molim te, ostaviti. Nemoj, neću, nemoj da me vraćaš u dom, neću. Nemoj me ostaviti. Ja kažem, dobro, nećete deka sigurno ostaviti. Ideš sa mnom. I ja sam je rekao, idemo u auto. I ona je sela, plakala. Vi ste tad bili bez ikakvog plana. Samo ste odlučili da želite da budete sa svojom unukom. Pa ja nisam imao nameru odlaziti. Zato što mi je tamo kuća, posao mi je tamo. Ja imam fiksnu platu. To moramo da kažemo gledaocima da bi znali koliko je zapravo vaša namera bila čista, iskrena iz ljubavi. Vi niste imali plan. Vi ste radili u tom trenutku i živjeli u Hrvatskoj. Da. Vi se više niste vratili od trenutka. Imao sam fiksnu platu od 1.500 eura. Tamo mi je kuća. Detetu sam sad dobio rešenje da mogu konačno da je izvodim redovno. Nisu meni rekli, ni meni sutkinja rekla, ej, izvedi je, sad više nemaš pravo. Ne, izvodiš je stalno. Ja nisam, međutim, dete je tako teško, tako odreagovalo to, jer ona je jadna shvatila da je završila, da je izišla fizički iz zgrade i evo sa dedom, sad ide ponovo u šetnje, gotovo je. I neće, kad sam ja vidio šta, ja sam rekao, ne, sedi u auto. Sedi Zlato u auto. Sela ona u auto, plače, ja sam krenio, ona je bila na zadnjem sedištu. Ja sam vozio, okrenem se, u retrovizore ne vidim jer je dublji auto, okrenem se, vidim da ona spava. Ja joj ostavim, nek spava, dolazim pred granicu i razmišljam, pa neću ja tebe ni buditi. Neću ja tebe buditi, gospođo, i gotovo, nema šanse. Dete spava, ja dolazim kod policajca, dajem čoveku moj dokumenat, evo da pokažem, znači dete je
srpski državljanin. Da, ima i dete, ima dvojno državljanstvo kao i vi, hrvatsko i srpsko, da. Priselo joj je bolje da ga nema. A kako ste prešli onda granicu? Kada ste došli do granice sa dokumentima? Ja sam dao moju hrvatsku ličnu kartu, osobnu iskaznicu, policajcu, dete nisam budio, njemu nisam ništa dao, prošao sam, on je čovjek, ništa, doviđenja, doviđenja. Ja sam došao na srpsku, da, ali do prelaska na srpsku stranu bilo je par auta ispred nas. Dete su među vremenu probudilo iz sela. Kaže, deko, di smo mi? Rekao, mi smo na granici. I ja dolazim na srpsku stranu, dajem taj pasoš koji je tada bio važeći, jer on je sad istekao, ali je prije 3,5 mjeseca bio potpuno važeći. Ja sam dao njega i ono, ljudi su raspustili, niko mi nije tražio punomoć za dete, jer ulazim u državu. Da sam izlazio, srpska strana me ne bi pustila bez saglasnosti, da, ne možete tako dete da izvedeš. To je, ja se slažem. To znači da ste legalno... Niko vam nije tražio, vi stvari niste imali taj moment. Niko meni nije, ja sam dao taj dokument, on je mene čovjek pustio, ja stvarno sam trebao možda probuditi dete, ja nisam teo da je budim, ja sam je pustio, ona se toliko isplakala, joj, dosta svega, ne, godinu i pol dana tamo odrobijala, da ne, prosto rečeno, i za mene je to bilo. Mi smo prešli, čim smo prešli na srpsku stranu? Nakon 3 kilometra, ja sam stao i smatrao sam svojom dužnošću nazvati dom i javiti im gdje je dete. Oni to moraju da znaju. Ja sam nazvao i bila je baš jedna gospođa Slavka. Vi ste čak i priznali odmah. Šta mi se po glasu priznali. Ja sam nju nazvao, ja sam neko gospođa. Nemojte da se sekirate, moja unuka je kraj mene. Mi smo prešli u Srbiju i nemamo se nameru više vraćati u Hrvatsku. I kakva je njihova reakcija bila u tom trenutku? Ona je rekla, juu, šta ste napravili? Pa ja to moram zvati policiju, prijaviti. Ja kažem, ja sam vas i nazvao da prijavite policiji, jer oni to treba da znaju. A gospođa je rekao, ja sam isključivo postupio u interesu moje unuke i ja štitim njezine interese. I zato sam tako i nastupio. Dete više nije želilo ostati. Ni ona nije rekla, deko, ja hoću u dom, a ja sam je odveo. Zapravo, dete, da objasnim gledaocima, oni koji ne znaju, vjerojatno su čuli prethodnih nedelja vašu priču, odnosno od momenta kada se sve dogodilo, kako je zapravo dete završilo u domu. Da krenemo i odatle, pa ćemo sada vratiti na to kako je provodila dane u domu. Mi smo zajedno stanovali, ja, sin i unuka, u Nuštru kod Vinkovaca. On je meni samo rekao jedan dan, znaš šta, a ja odlazim radit. On je bio rastavljen od svoje supruge, tako je, odnosno majke, devojčice. Tako je, ona je ostala u Srbiji, on je otišao u Hrvatsku, kad je moja supruga umrla, zato smo morali dete tamo da on odvede, jer ja moram ići radit. A zbog čega dete dodeljeno ocu? Nije ostalo sa majkom. Zašto dete dodeljeno ocu? Zato što je majka oca rekla kad su bili na sudu da je dete, a zaista je bila izuzetno vezana za baku. Izuzetno. Ona je spavala s bakom. Kad je nestašna, baka kaže, ako se ne smiriš, Ana, poslaću te kod Milana i kod... Neću, baku, odmah beži u drugi kraj kauča. To je vaša supruga. Da, da. A ja i supruga smo, samo kratko da kažem, imali zaista, evo, kome zna, imali smo zlatan brak. Doista harmoničan. Ja nisam ton na nju nikad povisio. Kod nas nije. Ja kad se čitam po novinama što ljudi radi, nisu normalni. I to dete je raslo u harmoničnom braku. Nikad nije bila korisnik usluga centra. Supruga je brinula o njoj. Ja sam slao novac. To je bilo osnovno. S vikendima ja dolazim. Onda ja uzimam dete i ne dam njoj 2 dana da ja nju odmenim. Jer stalno je s njom. A žena je prije toga 2 raka preživila. Ona je izgubila fizičke mogućnosti kakva je prije imala. Normalno to ostavlja posljedice. Teška bolest. Onda je nažalost od 3. umrla. I zato je dete otišao. E da, što se tiče ovoga, Snaja je rekla da ne bi htjela da odvaja dete od bake. A mi smo bili opet presretni da mi dete ne ode iz kuće. I mi smo se saglasili, ja sam rekao, Snaji, kad god hoćeš dođi, uvijek su ti vrata, to je tvoje dete. Ima pravo da dođeš. I ja želim da, jednostavno, da dete zna ko je majka, a ne da... I od tog trenutka vi ste živjeli sa svojim suprugom i sinom u Hrvatskoj, dok supruga, nažalost, nije preminula. Tada ste ostali u Srbiji. U Srbiji. Kada ste otišli u Hrvatsku? Ja sam ušao davno, ali ja sam bio stalno na relaciji Srbija-Hrvatska. Jer moja supruga nije nikad dobila domovnicu. Onda je rekla, ja nisam ni došla radi domovnice, ja sam došla sa mojim suprugom da živim. Mene domovnica ne zanima. Neću se zapošljavati i... Ali onda kad je prvi put dobila karcinom, a imala je zdravstvenu zaštitu,
u Srbiji, onda se morala vratiti u Srbiju radi daljnjeg lečenja. Jer ona u Hrvatskoj tada nije imala zdravstvenu zaštitu. A vi ste ostali u Hrvatskoj u tom trenutku? Da, ja sam ostao, ali sam ja redovito, svaka nedelja je meni relacija. I vraćamo se na trenutak kada ste živjeli u stanu vi, vaš sin, otac, vaš unuke i unuka. I šta se desilo pa je dete oduzeto? Pa on je otišao kod neke partnerice, da tako kažem. On će kao s njom živiti tamo vamo. Ja kažem, dobro, ali nemoj ti sa meni tu dete da vodiš. Sačekaj ti da ja dođem za vikend, to je subota, a ti onda idku doćeš. Međutim, on mene nije poslušao. On je otišao, šta su se njih dvoje dogovorili, i odmah je otišao sa detetom kod nje. Kad je on sedio s njom 3-4 sata vremenski, tu su oni razgovarali tamo vamo, dete se igralo, ona njemu kaže, nemoj se ljutiti, ali ja baš nisam podobna za dete. Pa on kaže, ali on to nije znao, stvarno to da nije ona podobna. A šta sad da radim? A on da, a on našao posao kod nekog Bođirkovića u Borovu. Podobno u smislu nije sposobno da čuva dete, odnosno da nije želela da čuva dete. Tako je, ba ne znam u kom smislu. Nije želela da se bavi njegovim detetom. Dobro. I on kaže, ajde onda moram naći nekoga ko će mi dete pripaziti, jer ja počinjem kod Bođirkovića raditi. Onda ona kaže, imam dobru komšinicu tu, žena ispravna, ima od svoji dvoje male dece, ona će pripaziti. Oni su kod te žene. Odveli dete, porazgovarali, ja sam se dogovorio da platim 2.500 kuna, 350 eura, što će žena paziti dete. I to je tako bilo. Dete je bilo ukupno 6 dana kod te žene. U kontinuitetu, je li tako? Da. Kakav je tretman bio? Da li je bilo sve u redu? Da, uredna, čista, razigrana. Ova je, valjda, kako bi rekao, ušla pod kožu, kupila joj haljinicu. Neko, ja kažem, gospođe, nemojte joj kupovati. Mi smo se dogovorili za cenu, ona ima, ja ću njoj kupiti. Ne, ne, to vi nemate svi ništa, ja nju volim, kaže, i neka je. Kaže, to sam ja od srca uzela. Šta je onda bio problem? E, neko je prijavio Vukovarskom centru za socijalni rad. I istog momenta su oni zatražili da se dete dovede u centar. A šta su prijavili? Šta su rekli? Što je kod nepoznate žene dete. A ne kod svojih roditelja. A ne kod Eda. E, to je bilo. A zašto je problem da neko može, ako se plati, da čuva dete? A ne može, to je kaže, problem bio. To je iz tog razloga je dete oduzeto. Ja sam rekao u centru socijalni rad, ali gospodo, ništa se nije desilo detetu, ama baš ništa. E, kaže, ali moglo je. Kako je moglo, ali ako tako razmišljamo, onda možemo da razmišljamo o svakoj osobi kojoj ostavimo dete na čuvanje. Zapravo, valjda proveravamo i znamo kom ostavljamo dete na čuvanje. Vi ste zapravo znali koja je to. Da, oni su rekli da je to problem što je on nju kratko vreme poznavao. Što je kratko vreme poznavao. I kao, a moglo se desiti. A šta se onda događa? Vrlo ću da vas ne znam. Ali govorimo o tome važno, govorit ćemo o svim detaljima, ali evo slučaj kod nas i ovdje roditelji koji ostavljaju decu, ostavljaju decu u dadiljama koje također ne poznaju dovoljno. Ne provedu dovoljno vremena da bi... U kontinuitetu nekoliko dana. Šta su rekli kao razlog? Kakav je zakon u stvari? Šta on brani u tom slučaju? Ja, verujte da ne znam, ispada da je to bio problem što je dete spavalo kod te žene. Što je dete spavalo kod te žene. Dakle, kontinuitet. Otac deteta je svaki dan bio sa detetom po 2-3 puta u kontaktu. U kontaktu. A ona stalno dolazila s njenom unuka, sa njenom decom. To su isto mali, pa su se igrali i tako dalje. Oni su držali neki kafić pokraj, blizu. A da li je ta žena svedočila, rekla da je sve proteklo u redu, da je ona sama pristala? Pozvali su i nju. Ona je bila uredna žena, nemam ja sad šta da kažem. I to ništa nije važilo i ništa se nije uzimalo u obzir. Nego su oni lično od mene oduzeli dete u suzama, što je bilo nedopustivo i zakonski kažnjivo. Ne može se tako prema detetu odnositi. Kada se to dogodilo? Posle tog čuvanja deteta? Čuvanje deteta kod te žene? Ajde, recimo, taj 6. dan kad je centar naložio da dođe ta žena i da dovede dete i tako dalje, i još su pozvali i mene da dođem i ja kao taj sutradan. Pa ja nisam mogao odmah potvrditi, jer ne znamo će mi poslodavac naći zamenu, pa kad je našao, a ta gospođa Marija Brčić iz Vukovara kaže, meni zove me po drugi put. Jeste se vi dogovorili, ste sigurno ćete moći doći? Rekao je, da, jesam, našao sam zamenu, dolazim sigurno. E, da vidite kakav je to odnos, ja to ne mogu da razumem. Kad sam ja pozvan, ja sam stranka.
I ja od 9:30 ujutru do 2 posle podne sedim 4,5 sata strpljivo čekam svoj red, neko će me kontaktirati jer sam pozvan. Očito je Osječki centar za socijalni rad nazvao Vukovarski i rekao ignorišite vi dedu. Pa da li pozvali smo ga? Ma vrlo važno što ste ga pozvali. Ignorišite ga, nemojte s njim pričati kad dođe kraj radnog vremena, svoje tašnice, idite kući, a njega će portir ispratiti. Jesu na kraju porazgovarali sa vama ili ne? I onda se ja obraćam na kraju i vidim da je predstava završena. I pitam dve gospođe, molim vas, ja sam pozvan ovdje, vidite da uredno sedim 4,5 sata. Hoće li me neko kontaktirati? One su ćutale, znači ni jednu reč nisu rekle. Onda sam shvatio. Oni su dobili iz Osječkog centra, nemojte ga kontaktirati. I priča završena. Da li ste vi ipak probali da nekako stupite u kontakt sa njima? Neće sa mnom niko. Kraj radnog vremena je. Gotovo je. Jeste mogli nekom to da kažete, da prijavite? Da kažete da neko, da vas neko nije udostojio razgovora, a trebalo je? Ne. Samo je došla ta ista sa kojom sam se dogovarao dan prije, kad treba da dođem i koju sam potvrdio da dolazim i koja me je zaista i pozvala. Ona je samo došla, otvorila vrata od auta, ubaci to dete u auto i doviđenja. Ona njoj pune oči suza, ona je mala, imala 7 godina. Ona misli da je neko trajno oduzima za sva vremena. Šta su detetu objasnili, šta su vama rekli tada u tom trenutku, zbog čega dete odvaja od vas? Šta su oni napisali? Da nisu vidjeli skoro tako zapušteno dete. Molim vas, pa živim za nju. Ja sam radio, imao sam svud 1,500, 600, 700 eura. Sam radio, vozio međunarodnu špediciju. Ja ženi slao novce za dete, dete je broj jedan, sve ostalo. I oni da kažu da je, onda su, na primjer, takve silne neistine iznijeli. Te ne zna da drži flomaster u ruci, te ne zna da se izražava. Dete se izražavalo ekavski, jer je tek došla iz Srbije. Ona je tu živjela i rasla. Tako, ona tu rasla, ona se tako izražavala. Mislim, je to nekakav problem? Kada je dete odvedeno u dom za nezbrinutu decu, kada ste prvi put mogli da je posetite i kakav je onda proces počeo? Godinu i po dana je ona bila? Da, u komadu. Sin je to dobio prije, a mene su stvarno jednom, moram da kažem, pustili u Zagrebačkoj ulici i rekli su, eto, jer ona je bila na dvorištu. A ja nju zamolim tamo ovu jednu ženu, ajde ćete me pustiti samo da budem s njom malo, pa nisam je vidio i tako dalje. I puste oni mene. I bio sam s njom, Boga mi, mogu reći pola sata. Ali nisam imao nikakvo rešenje. Onda sam ja sudu podneo zahtev za ostvarivanje kontakata. Onda je to trajalo jedno 2 mjeseca, 3, dok je to prošlo, ja i dete se nismo viđali. Moram da vas pitam koliko god je vaša ljubav očigledno ovdje najveća od svih faktora i nadamo se da će to i uspjeti da reši ovaj slučaj. Gde su roditelji u cijeloj priči, odnosno vaš sin i bivša snaja? Je li se oni isto u tom trenutku bore za to da ona izađe iz doma? Oni su... Kada se sve to desilo? Oni su dolazili, otac je dolazio kod deteta u posete, majka nije dolazila, zvala je, ona mi tako kaže, ja ne znam, zvala je Centar za socijalni rad, oni su rekli nemate vi šta tu da zovete, tako mi ona rekla, dobit ćete sve papire na vašu adresu. A ona kaže, ja sam htjela doći da vidim o čemu se tu radi, to je moje dete. Ne, ne, nemojte vi, mi smo vama rekli, vi ćete dobiti papire sve na onu adresu, kaže, a kaže, ako hoćete viđati dete, morate u sudu podneti predlog za to i ona ima ona pojma da podnese, ne zna da otputuje do Vinkovaca i do Osijaka, a ne da ide u sud da podnese. I ko ima pravo da viđe dete? Imali ste pravo vi i vaš sin, je li tako? Da, po sudskom rešenju. Samo vas dvojica da možete da posećujete dete. I on je posećivao dete. Tako, i on je došao i on je posećivao dete. I šta će biti? Tragedija. Tragedija. Ja podnosim zahtev za proširenje kontakata. Upravo ovo izvođenje van ustanove. I na tom ročištu socijalna radnica Vlatka Farkaš, ja sam svud pisao imenom i prezimenom i sebe pisao imenom i prezimenom i broj telefona sve, jer ja govorim istinu i nemam šta ja da se ona sutkinji koja je bila izvrsna, nemam reči, jedna gospođa Sušilović, ta je u 3 navrata donosila rešenja isključivo u interesu deteta. Zavikali što se kaže, kapa dole njoj, svaka je čast. I ova socijalna radnica njoj
dao podatak kako sam ja samo 9 kontakata ostvario kod deteta od mogućih 20. U tih godini i po dana, jel? Da, do tada. Do tada. Do tada. Da bi me prikazala kao osobu koje ne treba udovoljiti proširenju kontakata i tako dalje. A čiji je to interes zapravo? Govorite o radnici Centra za socijalni rad. Očigledno je nekome interes da se dete ne vrati u dom. Odnosno dom, porodični dom, u porodično okruženje. Pa ja sam se obraćao toj istoj socijalnoj radnici, toj gospođi Farkaš, i tražio, ja sam putem suda podneo zahtev da se meni dete dodeli. Jer ja tvrdim, evo, ja imam ovdje. Ovo je uverenje iz Hrvatske o nekažnjavanju. Ovo je uverenje iz Srbije o nekažnjavanju. Nisam nikad bio kažnjavana osoba. Nikad, nigde i ni za šta. Nemam poroka, ne pijem, ne pušim. Radim od svoje 18. godine. Mislim, nema razloga da ona navede da i kod mene prete određeni rizici sprem deteta. A koji su to rizici? Šta su naveli kao razloge? To smo tražili. Nije niti jedan argument. Znači, nije iznala da je jedan. Niti jedan. I onda je samo rekla, eto to. Kod mene postoje određeni rizici i eto, to je razlog. I tu mene sud, tamo ti je tako, ruka ruku mi je. Sud je jednostavno to tako potvrdio, ne možeš dobiti i doviđenja. Ona kaže sutkinji na tom ročištu za produženje kontakata da sam ja samo 9 kontakata ostvario. Sutkinja žena nije uzela u obzir ni moj iskaz, niti njen, obratila se domu kako i treba i dobila podatak da sam bio 25 kontakata. Puta sam ostvario kontakte. 25 kontakata. Ona navodi 9. Jasno je da je ova vidjela da je htjela da je obmane. I što ova nikom ništa. Postavlja se pitanje zašto bi to neko radio. Da li imate ikakvo saznanje? Sa ciljem. Sa određenim, tako je. Sa određenim ciljem. Dakle, ona meni ni slučajno ne da neko starateljstvo ili nešto. A ima dokaze da nisam neispravna osoba i ima dokaze da me dete itekako prihvata. I da želi da ide kod vas. I da želi, ali jednostavno dete je tu najbitnije. Mora se svi fokusirati na dete. Dete je u fokusu. Moje mišljenje je da je očito ona htjela dati dete na posvojenje, što je i rekla. Na tom ročištu je to rekla. Upravo sam tad prvi put saznao da ona ima namjeru dati dete od 8,5 godina starosti na posvojenje. Mi svi znamo šta znači posvojenje. A zbog čega bi to neko i zbog čega bi to neko predložio i možda doneo u svoju tu odluku pored dva živa roditelja koja mogu da se staraju i brinu u istom tom detetu? Šta vam kažu kada ste ih to pitali? Ne, oni su rekli da otac nije ispunio ništa od traženoga s njihove strane, te njemu ne mogu dodeliti ni slučajno. Majka se kao ne interesuje, a ja sam se interesovao kao bliski srodnik kojeg dete prihvata, mi smo porodica. Ja smatram da ja imam prioritet u odnosu na nepoznate osobe. Očigledno je postojao par, ako smijemo da nagađamo, koji je možda želeo upravo da usvoji dete. Sad ću vam nešto reći. Ja to i sam verujem. Da su samo dve stvari mogle da budu. Ili je socijalna radnica pronašla dobrostojeći par koji će to znati itekako financijski ceniti, ili će dete pod takozvanim posvojenjem u stvari ko zna di završiti. Ko zna di će završiti i na koji način. Upravo zato biramo reći jer sve to negde pada na pamet svima nama koji čitamo ovako nešto, ali se ne usuđujemo da kažemo. Navodi nas na sumnju zapravo da to može da se desi. Šta je razlog da ona toliko brani, a vidi se vaša posvećenost i ljubav izdaleka. Kako toliko ona ne dozvoljava meni? Što god, ajde recimo, što god rekla za sina, ali za mene nemaš ništa. A ona, pošto je ona educirana za rad sa djecom, ona zna i mora znat da jednostavno je interes deteta da ne doživljava traume. A kako se ona tamo osjećala? Možemo da pretpostavimo, ali kakav je tretman bio? Jer mi je govorila kako je dane provodila tamo, kako su se prema njoj odnosili za tih godina i po dana u domu? Pa, zadnje što sam bio baš čuo, Snaja je kuvala grašak, a ona kaže, deko, ja to zeleno nisam tela da jedim ni u domu. Pa dobro, pa lijela, sjedi i sad. Nisam, deko, samo su me terali, kaže, ja to ne volim. Pa onda je sjela, pa jesam, kaže, morala sam da jedem. Terali, to bi mo da jedeš i gotovo, ko te pita. A kakav je odnos radnika doma bio prema njoj? Je li se žalila na nešto? Ne, nije, ne mogu da kažem. Nije se na njih žalila. Nije se na njih žalila. Jedino, oni su tamo prećutali, dete je dobilo vaši.
Oni je ošišali, ja došao, ona imala dugačku kosicu. Oni je ošišali, ja gledam šta je, zato moje, pa zašto su tebe ošišali? Deko, neke sam bube dobila, kaže. I onda još jednom dobije. Ali mi to ne bi znali da ona nama nije rekla. I onda šta mi je bilo jako krivo, često, kupim joj novu garderobicu sa etiketom, nikad ništa na njoj nismo vidjeli. Uvijek je bila u tuđem starom i tako dalje. Znači šta je, to neko odnosio ili delio negdje ili ja ne znam šta je s tim. Da. Ali šta hoću, šta je bitno, da moram da naglasim. Da, je ovaj, da, da ja sam tad, zahvaljujući toj sutkinji koja je insistirala na tome zašto se socijalna radnica protivi da se meni daju prošireni kontakti. Ona je samo rekla, mi kao centar smo tog mišljenja i mi to, bi to mišljenje zadržali, eto toliko, ništa više. Sutkinja kaže, ja bi vas molila da mi kažete zbog čega ona insistirala. Jer ja kaže, ja treba na osnovu moga mišljenja da donesem rešenje. Onda je ova ustala, prišla joj kao da mi ne čujemo i kaže, pa da li mi kanimo dete dati na posvojenje? Inače, šta je još tragično? I žalosno da Hrvatski obiteljski zakon među 47 zemalja je najlošiji na dnu. Šta znači to? To znači da, evo, na primjer, bitna stvar. U zemlji puno i kriminala, sa decom se radi u tajnosti. Posvojenja se rade u tajnosti. Sa decom raditi u tajnosti. Da li ste pomislili da možda ne biste znali ni gdje je vaša uloga? Pa ne bi, pa jasno je da ne bi znao. Zato što kad se vrši posvojenje, onda se identitet u potpunosti menja detetu i dete se odvozi na nepoznatu lokaciju i ne možete više znati gdje. Nema više, to je rastanak za detetom. Ako nekad do punoletstva bude došla na neku ideju da nađe svoje roditelje, naći, ako ne, ja mislim pa zbog čega da ste vi normalni, što je dete 6 dana bilo kod žene druge koje se ništa nije dogodilo. Pa sad joj se sve najgore događa. Sad joj se upravo događa. Da li ima neke traume sada? Kako se osjeća? E, mogu vam reći da ima i moram otići kod psihologa. Moram otići kod psihologa jer to je strašno što sam vidio. Ona je sa mnom sretna, vesela, sve to. I odjednom, to su izgleda posljedice dugotrajnog boravka u domu. Počne neko histerisanje, histerije bez razloga i plakanje. Ja kažem, zlato moja, čekaj, šta sad ne valja, majku? Deko, hoću da mi kupiš igračku i počne plakat. Pa dobro, kaži mi koju, bilo koju. To nema veze sa igračkom, to ima veze sa psihičkim stanjem. Mm-hmm. Meni je to jasno. To su posljedice boravka u domu. Očito, tih to predubog. A šta ćete sada, evo, kada govorimo o tome, kako ćete sada postupiti? Vi ste sada u Srbiji sa unukom da. I sa bivšom snajkom, jel tako, zajedno. Yes. Ne nameravate da se vratite u Hrvatsku, iako Hrvatska zahteva da vratite unuku u dom. Da. Vi to nikako ne želite. A i raspisana je poternica, ukoliko... Da, vidite, ona nije osuđenica, ona nije kažnjenica. Ona se ne mora vratiti na izdržavanje kazne koju još nije izdržala. Dete mora biti najslobodniji građanin sveta. Da se mi razumemo. E sad, ko to nju traži? Ko nju potražuje? Dom. Klas je. Dom u kome je radnik doma curice od 12 do 15 godina starosti odveo na seksualno iskorištavanje osječkim pedofilima. To je strašno. Deca koja su zatrudnila, njih je abortirala Svetlana Pešić, ginekolog iz Belog Manastira. Kako ste došli do tih informacija? Došao sam što je prva to objavila Nova TV iz Zagreba, a nakon toga ja imam u svom telefonu ovaj javni protest u Zagrebu upao povodom tog zločina koji je radnik doma prema deci napravio. On je za mene tu najkrivlji. Ali šta je tragedija? Niko nije reagovao. Gdje je onda bio Osječki centar za socijalni rad? Gdje mora intervenisati? Gdje je hitno, gdje je nužno? Evo sada i vi o tome govorite, trebalo bi da onda sada i posle vašeg govora, ma, ako se su znalo to činjenica, i prije, ako to postoji, zašto ne reaguju onda? Zato što je išlo zataškavanje. Zato što su u pitanju, upravo kako sam ja napisao, ja sam imao pisani trag, što su u pitanju visoke njuške. Visoko pozicionirani. Tako je. I to treba sad, to treba skloniti, to treba počistiti. Zar je moguće da dom nije znao koji je njihov djelatnik od dve oštićenice? Pravosuđe, niko nije intervenisao. Sad je policija interveniše.
Ja dete nisam, moja unuka. Ona nije rekla, deko, ja hoću doma, ja je nasilno odveo nazad. Ja sam nju upravo odveo u njoj željenom pravcu. Vi ste u pravi dom odveli. Da se razumemo. Mi svi znamo šta je otmica. Protipravno oduzimanje slobode nekome i odvođenje najčešće u neželjenom pravcu. Ja sam moju unuku odveo baš u njoj željenom pravcu, a otmicu deteta izvršio onaj koji je oduzeo slobodu. Odveli se tamo gdje ona želi, a to je porodični dom. To je porodični dom. Kada govorimo o tome koliko će ona moći dugo da bude u ovom svom matičnom porodičnom domu, u okruženju vašem, svoje majke. Oni su pokrenuli nekakvu hašku, Haška konvencija o građansko-pravnom aspektima međunarodne otmice dece. E, tako je. E, Hašku konvenciju. Ja sad želim postaviti pitanje. Ovaj slučaj sigurno ne podleže pod Hašku konvenciju, jer ovo nije nepoznata osoba odvela nekakvo dete i šta ja znam. Mi smo porodica. To je jedno. A drugo, kako to oni misle napraviti? Jedino putem prisiljavanja deteta. Pa zakon je jasan. Svako ko na bilo koji način prisiljava neku osobu, čini kazneno delo. Sad ja se pitam, ko će to prisiliti nju? Ko će prisilu prema njoj napraviti? Sudija? Radnik centra? Koji su vaši dalji koraci, kada govorimo o tom pravnom aspektu? Što se treba da uradite da bi... Ovako, ja sam bio baš danas u ovome... Bio sam u ovome... Kod advokata, verovatno. Bio sam kod advokata, a sad sam bio u Centru za socijalni rad. Da zatražimo od njih da me dozvole, da mi daju rešenje o privremenom zastupanju deteta. Jer dete po jednom članu zakonskom ima pravo da podnese tužbu protiv doma, protiv Republike Hrvatske. Dete to može. Tako je. I mi to želimo da iskoristimo, a ja sam došao kod njih da mi daju rešenje o tom privremenom zastupanju. Da ja dete zastupam. I da se borite za njene interese, je li tako? E, tako je, baš upravo to. Pred organima Hrvatske, ali recite nam samo, da li ste tražili pomoć Srbije, odnosno srpskih institucija? Jesam. I kome ste se obratili? Dok sam još bio u Hrvatskoj, dok je dete još bilo u domu, ja sam se obratio konzulu Republike Srbije u Zagrebu. To čovjek, ako pročita, setiće, svo mene nema takvih 100. I ja sam ga zamolio, rekao sam mu šta je u pitanju, i da sam ga zamolio da zatražim pomoć od njega da dete se vrati u Srbiju. On je mene odmah prvo što me pitao, je li dete dvojni državljanin? Rekao, jeste. Samo je rekao, matična država deteta Srbija, ona se tu i rodila. E, kaže on, znate šta, verujte, rado bi pomogao pošto je dete u pitanju. Ali kaže, kada je ona dvojni državljanin, onda se, kaže, primenjuje u propisi države na čije se teritoriji ona nalazi. Ja sam sad, obraćajući se Ministarstvu pravde Republike Srbije i predsjedniku gospodinu Vučiću, izneo baš činjenicu da je sada dete na teritoriji Republike Srbije. Pa ja smatram da ne može neka ustanova iz susedne države nametati rešenja Republici Srbije kad je u pitanju njezin državljanin. Sad je dete tu, na teritoriji Srbije. Ima srpsko državljanstvo, tako da bi trebalo da reaguju institucije srpske u ovom slučaju. Ja tako smatram. Samo kažu, kad ste se konsultovali, verovatno jeste sa advokatom, šta kažu, kakvi su naredni koraci, pravni, kako može da se postupa, pa kako može država da postupa, da zaštiti svog državljanina? Mi smo se obratili, da, to je bilo rešenje na ad hoc, u 3 dana da majka preda dete. Ja sam se onda obratio advokatu, jednoj gospođi, i ona je odmah, rok je bio 8 dana, to je bilo za 3 dana da preda, ali je rok žalbe 8 dana. Mi smo u tom roku podneli žalbu i obrazložili razloge koji su u potpunosti je sve štetno za dete, moraju se pratiti interesi deteta, a ne birokratski papiri neki što je neko napisao i tako dalje, što neko nekog, ona nije predmet. Ona ima svoje želje. Jer prosto nisam ja otuđio predmet iz doma i sad ga trebam vratiti. Uhvatili su me u krađi. Ja sam bio dužan zaštiti njene interese. I tako je ta gospođa onda uputila žalbu sudu. A ja sam se u međuvremenu obratio Ministarstvu pravde isključivo sa ciljem da zaštite to dete srpskog državljanina. Jel ste dobili neki odgovor? Za sad još nisam. Ja sam prijedno oko 14-15 dana se obratio Ministarstvu pravde, a prije jedno 5 dana
gospodinu predsjedniku. A da li se za sve to vrijeme vama javljaju institucije iz Hrvatske i da li, ako verujem da ste vi sad sebi na posljednje mjesto, da li se brinete za svoju, svoju situaciju koju se nalazite? Ne, za sebe se ne brinem, apsolutno. Mene samo ona zanima. Ja sam nebitan tu u potpunosti, što se mene tiče. Ja sam znao iz tog momenta da se više ne mogu vratiti. Vidite nešto, ja sam 65 godina, ja sam sebe doveo u veoma nezavidan položaj dolaskom ovamo. Ja sam sad podstanar, pored svoje kuće. Ali je cilj bio zaštititi dete. A može li većeg dokaza ljubavi od ovog? Šta da ja kažem? I veće žrtve, da. Sve što sam ja mogao, maksimum, ja sam odlazio u dom, ja sam pisao svima u Hrvatskoj. Pisani trag svuda postoji. A sad, nakon ovog, niko mi se nije obratio iz Hrvatske, a ja sam jednoj gospođi, žena je svaka čast, isto moram da kažem, ja sam jednom podneo kaznenu prijavu protiv te socijalne radnice Farkaš, pa me je ona pozvala povodom toga da uzme moju izjavu. I tako sam tu ženu upoznao iz otoka kod Vinkovaca. Žena je svaka čast. I ja sam se njoj obratio, na nekih 7-8 stranica ovakvih napisao o čemu se radi. Ona je htjela, u stvari, potražila me kući. Tako mi sin rekao, ja to nisam ni znao. Pa kaže, htjela je, kaže, gospođa Josipa s tobom da razgovara. Ja sam odmah seo, napisao njoj i poslao. Ona je htjela informaciju. Evo ti, gospođo, informacija iz poznatih razloga, ne mogu da dođem, ali ću pisati, dao sam svoje ime, prezime, adresu, broj telefona, sve. Ja se nikad nisam krio. Jedan službenik, policijski službenik iz Mitrovice je došao odmah u ponedjeljak, ja sam u nedjelju došao sa detetom, u ponedjeljak, tamo se mi vraćamo iz škole i išli smo zdravstvenu zaštitu regulisati detetu u dispanzer u Mitrovici. I ja se tada vraćam i on čovjek mene sačekao, jeste vi taj i taj, jesam, vidio on tablicu, osječke tablice na autu i tako dalje. Htio sam da prozvonim, samo izvolite. I tu smo mi porazgovarali, ja sam njemu rekao o čemu se radi. On je imao podatak provere na granici, da smo se mi prijavili, mi smo došli i tako dalje. Ja sam mu rekao o čemu se radi i rekao sam mu to što mi je bitno, da ja ne smem, detetu prete zaista ogromni, visoki rizici da se ona vrati u dom gdje se takav zločin odigrao. I evo za kraj razgovora, da moramo da vas pitamo koliko se plašite da će se tako nešto i dogoditi? Koliko verujete da će vam država Srbija izaći u susret i pomoći u zaštiti unuke da ostane u Srbiji, da se ne vrati u Hrvatsku i da ima tu neku neizvesnu budućnost? Vidite ovako, meni je teško da radim. Ja sam rekao i mom poslodavcu da mi je preteško da radim jer sam opterećen, veoma sam opterećen. Meni su organi Republike Srbije jedina nada da će dete ostati da živi mirnim životom. Jer ona ovdje nikad nije bila korisnik usluga centra, a sve što bi radili, zamislite poslati dete protiv njezine volje tamo gdje ona ne želi, to je definitivno duboka trauma koju će ona osjećati ko zna koliko. Pa ko to ima pravo detetu traume nanositi? Ne znam ni kako je živjeti tako vezanih ruku kako ste vi sada osjećate i zato šaljemo apel svim institucijama i u Srbiji, ali i u Hrvatskoj da razumeju slučaj koji je vrlo specifičan, a vrlo jasan kad se samo malo čuje. Dovoljno je vidjeti vas u stvari. Znate šta je još jedan problem? Kako ne bi reagovao? To je veoma bitno. Kad je sin čuo, očuo je od mene, da socijalna radnica hoće pokrenuti postupak posvojenja, dakle, trajnog odvođenja deteta. On je stvarno burno reagovao, ja to ne opravdavam, apsolutno. On je njoj uputio pretnju preko Fejsa. Za tu pretnju je dobio godinu dana i dva mjeseca zatvora. Vaš sin. Tako je. A socijalna radnica je odmah to iskoristila dok je još bio u istrazi. Da iskoristi. Preko tri mjeseca i odmah podnela kod sutkinje Rotim iz Osijeka predlog da mu se trajno njemu i detetu zabrane međusobni kontakti. Jer je kao tri mjeseca nije, više od tri mjeseca nije posjetio dete. Pa nije mogao posjetiti kad je u istrazi. Ona je znala da je u istrazi. Zato je taj moment iskoristila. To je prvi korak. A drugi korak, koji mjesec kasnije, ja dobijam poziv isto, kod iste sutkinje, da se ja odazovem na taj poziv, ja sam došao, gdje se ponovo daje predlog da se sad i meni trajno zabrane kontakti sa detetom.
i meni i njemu. Otkud, vidite, znači, sutkinja je svesno zanemarila Evropsku konvenciju o pravima deteta, član 4, koji detetu upravo osigurava kontakte sa porodicom. I ona išla, sad će i meni zabraniti kontakte skroz. Čekajte, ali šta je sa detetom? Ko razmišlja o detetu?